Svi učesnici u saobraćaju moraju biti mirni, staloženi i promišljeni. Jednostavno, da biste bezbedno učestvovali u saobraćaju, morate biti pažljivi prema drugim učesnicima. Poruka je učenika osnovne škole Aleksa Dejović. Treba da pogledamo levo i desno, tek onda treba da pređemo i moramo dobro da pazimo. Pošto ima neki ljudi koji mnogo brzo voze, moramo da pazimo. Treba paziti na saobraćaj jer svaki dan sve manje i manje ljudi ima na ovom svetu. Da svi znamo kako treba da se čuvamo jer saobraćaj je surov i opasan. Bezbednost u saobraćaju je važna jer ako znamo da se sačuvamo u saobraćaju, onda ćemo lakše naučiti neke druge važne stvari u saobraćaju. Pa kada dođem na pešačko prelaze, ja prvo zakočim pa pogledam levo i desno, onda pređem ulicu. Osnovna škola Aleksa Dejović je, zahvaljujući izgradnji nove sportske dvorane, prošle godine dobila jedinstven poligon koji se sada koristi za edukaciju najmlađih kako bi što bezbednije učestvovali u saobraćaju. U današnje vreme prebrz je život i deca su ostavljena negde na nekoj odgovornosti na koju možda nisu ni spremna ni dovoljno zrela. Život je takav da je i saobraćaj jednako brz, jednako gust. Svi moramo da budemo izuzetno odgovorni u saobraćaju, kako pešaci, tako i vozači, i negde u svima nama leži ta odgovornost. Deca prelaze, odnosno koriste pešačke prelaze, možda i bezbednije u odnosu na odrasle učesnike u saobraćaju i možemo mi puno toga od deci da naučimo. Zahvaljujući obeležavanju Evropske nedelje mobilnosti i u Užicu je proteklih 7 dana velika pažnja posvećena promociji zdravih stilova života. Cilj je bio da se motorno vozilo koristi samo kada je baš neophodno. Želim da se zahvalim svima koji su učestvovali u Evropskoj nedelji mobilnosti, najprije učesnicima, evo danas konkretno deci osnovne škole, predstavnici osnovne škole, želim da se zahvalim svim organizatorima, kao što je to danas policijska uprava, tako da nadam se da će ovo poslužiti svima nama da što više idemo peške, da što više koristimo pešačke staze. Nadam se da će i nama kao rukovodstvo grada Užica poslužiti da vidimo šta to nemamo i šta treba da učinimo da bi što više se šetali i bili zdraviji. Biciklistička vožnja od Užica do Staparske banje, koja je prošlog vikenda odložena zbog loših vremenskih prilika, održat će se u subotu 25. septembra. Polazak je u 11 časova sa gradske plaže, a u vožnji mogu učestvovati svi zainteresovani građani.